Jeste li prvi put ovde na Vašaru? Drugi put. Drugi put. Kako su vaše iskustva od prošle godine? Pa, iskustvo je fenomenalno, zato sam i došla ponovo. Samo se nadamo da će ove godine vrijeme da nas posluži. Prošle godine padala kiša, pa je bilo malo slabije, ali se nadamo sad. Prognoza kaže da će da bude lepo. Zadovoljni ste, dakle, uslovima i negde mogućnostima da se radi ovde kod nas, kada je Vašar u pitanju? Da. Kažite mi, čime se vi bavite i šta ćete predstaviti na Vašaru? Ja prodajem mekice, američke krofnice, palačinke, pomfrit, znači hrana. Da li znate da neko na Vašar dođe samo zbog mekica? Pa da, to svuda uglavnom kruže priče. Nisi na Vašar bio ako mekicu nisi pojao. Tako je. Jeste li prvi put na Pirotskom Vašaru? Ne. Koliko ste puta bili pre? Više od 10. Više od 10. Šta prodajete? Ja pomažem drugarici, a ona prodaje mekike. Mekike isto. I kako ide prodaja kad ste u Pirotu? Ja stvarno mogu da se pohvalim, da kažem da je dobro. E sad, oni najbolje znaju, vlasnici koji su oni najbolje znaju. Kako se čini Pirotski Vašar, s obzirom da idete pa treba, i u drugim mestima? Da, treba da bude, treba da ljudi imaju taj društveni život, da bude, i ovako nam se svodi na nulu, jel? Ovako kad se družimo, bit će nam lepše, bit će nam bolje. Jer tako treba da gledamo vedrije. Tako je. Radimo na buvljaku, suprug radi, imamo i stare stvari i nove stvari. Garderobu uglavnom. Imamo i nove garderobe, imamo i staru garderobu. Znači, vaše očekivanja su pozitivna? Pozitivna, da prođemo, ako prodamo, ako ne prodamo ništa.